17. januar je od 2007. godine ustanovljen kao nacionalni praznik rusinske zajednice u Srbiji, a tog datuma 1751. godine administrator komorskih imanja Habsburške monarhije u Bačkoj Franc Jozef Redl potpisao je ugovor o naseljavanju komorske pustare Veliki Krstur grkokatoličkih porodica koje su dolazile iz Pokarpatja, današnje Ukrajine. Ove godine, proslavljajući svoj nacionalni praznik u Subotičkom društvu Rusina, istoriju svog naroda, negovanje kulturne baštine i svog jezika predstavili su najmlađi članovi ove zajednice koja danas u Subotici broji preko 150 članova. I ono što ja znam, a to bi istakne, pošto se radi o školstvu, gradska samouprava, u stvari ovaj resor obrazovanja, jako dobro se radio sa osnovnom školom Sonja Marinković i to je jedina škola gde se fakultativno uči rusinski jezik i već dve godine unazad smo zajedno organizovali susret škola Vojvodine na rusinskom jeziku. Svečanom obeležavanju rusinskog nacionalnog praznika prisustvovali su i predstavnici drugih nacionalnih zajednica, sa kojima je ustanovljena tradicija dobrih odnosa i saradnje. Imam, eto, tu čast da kažem kako može biti lepa saradnja između naroda, između kulturnih institucija. Jer ovo ovde, što sam ja doživeo za ovih 4 otprilike godina, ovo nije samo, eto, tako društvo Rusnac u Subotici. Ovo je jedno mesto skromno po svojim uslovima, ali koje se bavi ozbiljno lepim kulturnim programima i sadržajima. Obeležavanje nacionalnog praznika prilika je i da se analiziraju rezultati aktivnosti društva Rusina u Subotici tokom protekle godine. Je Škajši dzej, 17. januar, na kotri še označuje nacionalno šveto rusnacov u Srbiji. To nacionalno šveto tiž označene i pred rokom, tiž 17. januara. Od 17. januara 2011. roku po Nješka, društvo rusnacov u Subotici še može pohvaliti, že malo krasni rezultati u svojoj roboti. Vivezena nova zesinska predstava na Dramskim memorialu Ruskim Teresture Petro Risni Ćađa na Međunarodnim festivalu zesinske tvorčosti u Subotici. Mali zme dva hosovanja za zesinsku predstavu. Tištak Mišana Željlova grupa išli zme špivaz do Djurjova na festival. Organizovali zme sportski zmahanja Jaša Bakov u Kuglanju. Učestvovali sme u sportski zmahanju koje organizuju drugi društva u naših mestoh. Našo recitatoru imali vas krasni uspjeh, pasovali še až na pokrajinsku smotru i naš recitator Mihajlo Plankoš dostao zlatnu plaketu jak jedan od najuspješnijih recitatorov u Vojvodini. Pririhtovala ovo učiteljka Nataša Vrunčićova i štak sme otrimali našu tradicijnu kulturnu manifestaciju Jarmak Tejavinaja. Obuli smo suorganizatore stretnuca ruskih školoh do stale Vojvodini i dajake drugi menši aktivnosti. Od nacionalnog praznika koji se održao 17. januara 2011. godine pa do današnjeg dana 17. januara 2012. Društvo Rusina u Subotici je imalo svoje redovne aktivnosti i radilo je punom parom, ako mogu tako da kažem. Šta to znači? Znači da se krenulo sa recitatorima koji su zabeležili lep uspeh posle opštinske zonske smotre. Mihajlo Plankor nam se plasirao na pokrajinsku smotru gde je dobio zlatnu plaketu kao jedan od najboljih recitatora u Vojvodini. Pripremila ga je učiteljica Nataša Grunčić. Zatim nam uspešno radi sekcija za negovanje rusinskog jezika za predškolsku decu koju vodi diplomirana vaspitačica Jasmina Varga. Zatim smo imali tradicionalnu kulturnu manifestaciju Proleće Mahtija Vinaja koja je održana 11. put od prošle godine. Znači planira se zapravo održavanje i sada u martu mesecu. Zatim dramska sekcija je zaista vrlo uspešno radi i realizovana je nova predstava, četvrta po redu, koja se zvala Kako je pametna devojka postala kraljica, sa kojom smo nastupali na dramskom memorialu Petra Risnića Đađe u Ruskom Krsturu krajem marta meseca i na Međunarodnom festivalu dečeg stvaralaštva u Subotici u maju mesecu. Takođe smo gostovali, imali smo dva gostovanja. Onda smo organizovali sportske igre Jaša Bakov,
u Kuglanju. Počela je sa radom prošle jeseni, u stvari u jesen 2011. nova dramska sekcija sa novom dečjom predstavom koja se tobođe sprema za dramski memorial ove godine i za Međunarodni festival dečjeg stvaralaštva u Subotici pod nazivom Nasmijani snovi. Predstava je krenula sa radom, takođe je režiser Boško Boško i deca vredno naučili su tekstove, rade, polako se razvijaju uloge, uče se tekstovi na pamet i radi se, znači priprema se nova predstava, radionica za predškolsku decu takođe vredno radi, jedno, oni su danas nastupali, pokazali su šta su dosad naučili, napredovali su zaista jako za ove tri godine koliko sekcija postoji. Uglavnom, to je bitno da smo uspjeli da održimo sve sekcije, da smo učestvovali na festivalima kulture Rusina, da smo učestvovali na recitatorskim smotrama, prvi put smo bili suorganizatori susreta Rusinskih škola, svake godine se organizuju u drugom mestu, prvi put je bilo u Subotici. To je susret gde se susreću praktično u jednom, više bih rekla, neobaveznom druženju deca i škola gde se izučava rusinski i ne samo kao predmet, kao izborni predmet, nego i redovno gde se uči rusinski i svih škola u Vojvodini. Tako da je to jedan masovni susret, veoma lep, i pogotovo se deca radovala što su bila i u Zološkom vrtu na Palicu, videla su Suboticu i tako da je zaista bio jedan lep susret. Onda smo imali božićni program, podelu paketića, takođe su ova najmlađa deca učestvovala u tom novogodišnjem programu. Obeležili smo 10. godišnjicu Društva Rusina, koje je bilo svečana akademija, bila u velikoj vesnici Gradske kuće, jer 10 godina nije malo i praktično i bili smo ponosni što možemo pokazati i našim sugrađanima šta smo, ne samo Rusinima, nego uopšte gde tu živimo i gde pripadamo, zapravo smo Subotičani i mi, šta je Društvo Rusina do sada uradilo, zašto smo se osnovali, šta se radi kod nas, da pokažemo malo, da približimo naš jezik, našu kulturu, tako da uglavnom bila je aktivna godina. Želimo da učestvujemo ove godine na smotrama kako sa pevačkom izbornom grupom, tako i sa dramskom sekcijom. Pošto opština Subotica nema, recimo, tako neku dramsku, opštinsku, odnosno smotru, verovatno će to biti neko mesto u Vojvodini gde ćemo se pojaviti, doći će selektori da vide kako radimo predstavu, kako je predstava i da li smo zaslužili da se plasiramo automatski na zonsko, pošto nemamo praktično opštine tako nešto organizovano. To želimo da uradimo i sa pevačkom grupom i sa dramskom sekcijom. To će biti nešto novo, s tim da smo učestvovali prošle godine i u Bajmoku na smotri dramskih ostvarenja. To nam je isto bilo prvi put. Uglavnom, znači, cilj nam je da te sekcije koje postoje da održimo, razvijamo, možda, kažem, bude posebno sada dramska sekcija za omladinski uzrast ili za odrasle. Svejedno, znači, naši recitatori će ponovo da se spremaju, da osvoje neke nagrade na pokrajinskoj smotri, pa i da se plasiraju dalje. Organizovanje sportskih igara, kulturne manifestacije, proleće Matija Linaja, možda malo više izložbi nekih tribina i tako. Uglavnom, znači, sve te sekcije koje su bile do sad, još poneka nova i još neke manifestacije koje ćemo u hodu videti ili zašto su naši članovi zainteresovani ili sprem naših finansijskih mogućnosti.